Evo ga. Da, dragi moj. Ja jebu delično lebdim. Ne znam kako da siđem. Neće, hoće, neće. Kod mene zombije nema, pa je moj. Nije zombi, nego glava. Oh my god. E, ovo mora da se prikloka. Koje? E, majko. Hajde, majster. Opa, pazi, ovdje je zombi on. Dobre. Tu je zombi. What the fuck? Ozorci samo od sebe. Ej, jel pao onaj drop? Ajmo po drop. Gdje je drop? Eno ga. Ček da ukradem neku pare. Aaaaah! Uuuu, ovo je bilo epik. Šta si uradio? Drop kickao sam ga, brate. Kako si pao sa kapi? Kje ti bre nisam? O, najs. Ajmo idemo da damo onom liku. Šta ti, dečko, radi? Neko. Gdje si ti? Tu sam ispod. Ajde, idemo da odnesemo nas. Kako si ušao ispod mene? Lego spider, već. Oživi me. Oživi me, kuću moja. Kako si tu zapao, majn? Epic. Kada je? YOLO! Ne da mi cena za dizroni. I znaš kako si se prosu, šta da? Jaka. Otvaraš, šipa. Must not fap. What the fuck? Ovo je zunim ječi. Da se tako podrište. Naiv. A ja ću jedan partnici drugi. Fuj! Fuj! Ne to. Šta tražiš? Hrp! Nije ti kurac baš. A šta tražimo? Šporet. Šarap! Šarap! Možeš gubit? Pa ne možeš da gubiš. Šta ne možeš? Samo gubuš. Ok, all done. Great, and hello, motherfuckers.